Izložbeni prostor Galerije S ustupljen je neformalnoj grupi kreativnih sugrađanki koje su prikupile svoje radove u nameri da ih pokažu Kikinđanima i ljudima koji vole jednostavnu umetnost. Kako je navela novinarka i pravnica Gordana Perunović-Fijat, koja je pored Božane Đorđević-Kenjali i profesorice Ivane Bogosav osmislila tu vrstu aktivnosti, ideja za ovakvim umetničkim izražajem potekla je spontano. Mi smo vrlo srećni zbog toga da malo promovišemo šta mi to žene, naivne umetnice, radimo. Jer ni jedna od nas nije po profesiji ni akademska slikarka, ni išto slično. Mi smo žene sasvim drugih poslova, ali eto, nešto i pravimo. Nije jeftino. Boja za ešarpe ima svoju cenu, ešarpe takođe, materijal od koga se one prave, ima svoju cenu. Božana Đorđević-Kenjalo se mudro snašla da počne da radi na flašama koje su onako prazne i koje bi možda završile na nekom otpadu, iako su vrlo lepe, neke od njih vidite kao vazi. I onda još kad su dobile njenih ruku rezultate, onda su postale i one same jedan mali ukras, jedan lep eksponat koji se vrlo često i rado kupuje na raznim manifestacijama. Pri pokušaju da se izrazi kroz umetnost, kroz realizaciju lične mašte, neki ljudi nailaze na lični otpor u detinjstvu. Oni drugi to prepoznaju baš u tim danima, ali malo rade na tome, dok oni treći sve to usavršavaju kako godine prolaze. Ljudsko biće, bez obzira na nivo inteligencije, obrazovanja ili bilo čega drugog, sposobno je da nešto stvara. Ako ništa drugo, ono barem lepo raspoloženje sebi i drugima. Maltene svaka jedna ljudska osoba je kreativna i može da se ispolji u nekom dobrom smislu. To vidimo kod dece. Deca sva počinju, svi umeju da crtaju. Tek kasnije počinju ocene pa kažu ti dobro crtaš, ti ne crtaš dobro. Ti si dobro obojio pozadinu, ti nisi dobro obojio pozadinu. Ali u svima nama čuči ta neka želja da se malo ispoljimo, da pokažemo umemo li nešto, znamo li nešto, kako mi to vidimo, kako mi to zamišljamo. I onda nešto napravimo i veoma se radujemo kad nam kažu e, to je lepo, lepo si recimo postavila sto, lepo si odbranila doktorsku tezu. Knjiga ti je dobra, slika ti je dobra, styling ti je dobar, kako se to sad kaže. Sve je to jedna naša ljudska kreativnost, koja je neophodna pogotovo u ovako ružnim vremenima u kakvima živimo. Siromaštvo je veliko, ljudi su tužni, mislim da još samo ljubav i lepota mogu da nas spasu. A umetnost je jedno i drugo. Poznata je priča da u svakom od nas čuči neki mali umetnik, samo je potrebno prepoznati ga i usmeriti u pravcu u kom smo najviše plodonosni. Tri maštovite žene su sebe pronašle u slikavanju raznih predmeta kao i primjeni dekupaž tehnike na različitim predmetima. Kako Perunović-Fijat tumači, ljudsko biće i stvoreno da nešto stvara, te je umetnost urođena kao neka vrsta ličnog opisa svakog čoveka. Volela sam da crtam i slikam još kao dete. I tu sam onako bila dobra sa nekim peticama iz likovnog i često sam se umirivala ili tešila radeći neki crtež ili sličicu. Nisam mislila da je to ovako za publiku, isključivo za drage ljude koji su to veoma voleli. A davno sam naučila i da bojim tkanine i da razne odevne predmete koji su izgubili prvobitnu boju ubacim u rastvor boje i to postane nešto sasvim drugo. Onda se uvežu čvorovi i ispadne nešto hipi. Od starog duksa ili majice, bele ili već pomalo sivkaste, eto nečeg šarenog, veselog. To kad bela tkanina postaje šarena, kad dobija žive i jake boje, za mene je jedan trenutak radosti, katarze. Ono kad to vidim, mislim, ja sam sva srećna. Pa posle kad razmotam maramu i vidim šta se tu na njoj napravilo, mislim, neke šare, nekih tumače kao Rorschachov test. Tako da to veoma volim. Božana znam takođe da je dugo usavršavala svoj rad, pa onda prvo proba sa ovakvom bojom, pa sa onakvom, jer kao što rekoh, nijedna od nas nije školovana za to. Inače, izložba koju će sugrađani imati priliku da pogledi svakoga dana u Galeriji S do 11. marta je i prodajnog karaktera, što će pomoći zaljubljenicima u kreativnost da odaberu poklon koji nije tako svakidašnji.